U samom je centru grada i prilično je prometan, ali podzemni prolaz koji iz Balkanske ulice vodi ka Terazijama svojim izgledom čini se tom mestu nikako ne odgovara. Mermerne ploče sa stepeništa već su otpale, pokretne stepenice ne rade bar dve decenije, a pošto nema ni ruhohvata, pešacima ne preostaje ništa drugo nego da se snađu kako znaju i umeju. S obzirom da se tu nalazi samoposluga roda, da je tu vrlo frekventno, da ima mnogo ljudi koji dnevno su prinuđeni tu da dođu i da kupuju, znači treba da se penju, treba da se vrate, idu okolo, naša je molba da se poprave pokretne stepenice, da živimo normalno, ipak je ovo centar grada, ovo su Terazije. A naša je molba takođe da se postavi gelender na ovim mermenim stepenicama da bi ljudi sa kolicima, sa teretom mogli da se popnu. Onima koji tu žive tako bi svakako bilo mnogo lakše, izgledalo bi neuporedivo bolje. Toga su svesni i opštini Stari Grad, ali oni osim što brinu o higijeni, kažu drugih nadležnosti kada je o podzemnim prolazima reč, nemaju. O njima kao i o pokretnim stepenicama u prolazima, kažu, brinu Sekretarijat za saobraćaj preko svoje direkcije za puteve. Kontaktirali smo njih u više navrata, međutim dobili smo informaciju da je problem što nije regulisana ta svojina objekta, jer je deo još prije, znači posle izgradnje, koristio Srbijatex, firma koja je sada u likvidaciji, ja mislim, onda koristi poslovni prostor grada Beograda, dva sprata, i garaže koristi javno preduzeće Parking Servis. I dok se čeka da se to reši, a rešava se već duži niz godina, stepenice stoje. Opština će učiniti ono što može, već na sledećem veću biće predloženo postavljanje rukohvata na stepeništu. Problema sa stepeništem ima i u Kameničkoj ulici. Doduše, rukohvati tamo jesu na mestu, ali stepenica više nema nego što ima. To je užas u centru grada da se ovako nešto nalazi. Ljudi su padali, lomili ruke, noge, godinama to stoji nepopravljeno, sad dolazi zima. Šta će se ovde dešavati, ja nemam pojma. Mnogo opasno. Mnogo opasno. Jer vidite, pločice sve nisu otpale. Jedne su otpale, druge nisu. Onda stanete na jedno, ono i druga, pa hoće da se prevrne. Pa kao alpinisti si ladimo. Ima rupa, ima. Pa ima, vidiš da ne valja ništa. Sve pomereno. A skoro je to rađeno. Odgovor na pitanje da li će stepenište u Kameničkoj biti sređeno i kada moći ćemo da dobijemo, kažu nam u Sekretarijatu za saobraćaj, posle ponedeljka, do kada bi i obaveze, kako navode, oko primopredaje dužnosti u Sekretarijatu trebalo da budu završene.